Ja sam Natalija iz agencije Pioniri. U Pionirima se bavim komunikacionom strategijom brendova, a mi ćemo danas da pričamo kako da to komuniciramo od brenda ka potrošačima na neki dobar, efektivan način. I zato se naziv moje prezentacije i zove To je život, to nije reklama, odnosno gde sve grešimo sa ciljnim grupama. Pa je nekako red, pošto su tema ciljne grupe, da vam se onda i predstavim kroz ciljnu grupu. Dakle, ja radim kao strateškinja u Pionirima i sad, što bi to moglo da znači? Mi koji radimo u agencijama i koji se bavimo marketingom, uglavnom nismo deo istraživanja kada se ispituju ciljne grupe, zato što u principu znamo kako stvari funkcionišu i onda bismo možda davali neke možda nevalidne odgovore. Pa sam malo istražila kad neko pomisli na strateškog planera, šta mu sve padne na pamet i kako bi izgledao profil moje ciljne grupe kad bi se neko obraćao toj ekipi ljudi. Ljudi uglavnom pretpostavljaju da su to studenti, to jest diplomci ekonomskog fakulteta ili FON-a. Tu nam je ova prva sličica sa FON-a, što nije tačno. Takođe da smo stalno sa svojim Mac-ovima, sa laptopovima, da se ne odvajamo od njih. Treća stvar, naravno, da u svoje slobodno vreme čitamo rečenicu po rečenicu iz Mad Men-a i time se vodimo. A neko bi mogao da zaključi na osnovu mog zanimanja da sam jako odlučna, organizovana, pa ovde imamo šah, strateško razmišljanje, da sam jako ekstrovertna, primetit ćete da nisam. I poslednja stvar, da se u strategiji mnogo više radi o brojevima, procentima i matematici nego što se radi o nekoj kreativi. Sad, od ovih 6 stvari ovde, možda bih mogla da se povežem sa jednom, a posle ćemo da vidimo i zašto je ovakav način prikazivanja u principu netačan. Ali ono što je vama koji radite sada u agencijama, brendovima, marketing odeljenjima ili ćete tek raditi, ono sa čime ćete se zapravo češće susretati su omiljene ciljne grupe, da tako kažemo. 60-ih i 70-ih su to bile žene, 25 do 44, i to je već postala šala u marketinškom svetu, da su one nekako ultimativna ciljna grupa za bilo koji proizvod. Danas ih ima više. Naprimjer, ja svaki dan čitam neke briefove, case-a, gledam kako to klijenti predstavljaju, kako to predstavljaju brendovi i nekako čini mi se da smo čitavu populaciju na planeti Zemlji grupisali u 4 neke grupe. Ajde da prođemo kroz njih, a vi mi klimajte glavom ili nemojte ako se u njima prepoznate. Prva je millennial mom. Jako često navođena ciljna grupa. Šta radi mama od, na primjer, 40 godina? Pa ima blago iznad prosečna primanja i njen dan je jako zauzet, nema vremena da se bavi drugim stvarima osim klincima, haotična jutra, ne može da se bavi sobom, htjela bi da trenira, ali nema kad. I naravno porodicu stavlja ispred sebe. Sad, ja nisam mama, ali od ovih 6 stvari, pa da, ima sigurno nekoliko sa kojima mogu da se povežem. Ajmo dalje. Da ne pogađate nazive, hard working achiever. Ko je to? Pa to je uglavnom neki preduzetnik, svojim, ima između 30 i 35 godina, možda se bavi IT-em, ima neka prosečna primanja, naravno podrazumeva se 2-3 puta nedeljno ide na trčanje. Obožava da pravi balans između privatnog i poslovnog života, ne znam kako vi, ali to je baš specifično tako da voli da izlazi sa prijateljima. Naravno, ni on nema puno vremena, živi u Beogradu, razume se. I ako ga vidite na ulici, a retko ćete ga sresti van kancelarije, on će uglavnom biti u nekoj žurbi sa kafom u ruci. Treća grupa koja u poslednje vreme baš cveta su cetovci. Sad, njih nećete baš tako puno sresti na ulici, zato što su oni uglavnom na društvenim mrežama i ceo dan provode na Netflixu, provode i noć na Netflixu, na TikToku, imaju jako liberalne stavove. Naravno, kontent za društvene mreže je kao jedan od glavnih zadataka u toku njihovog dana i njihovi prijatelji im jako znače. Jel vama znače vaši prijatelji? Ili je ovo specifično za ovu ciljnu grupu? Ajde, vidjet ćemo posle. I poslednja, jedna od najčešćih, jeste avanturista slobodnog duha. Naravno, podrazumeva se da avanturista slobodnog duha takođe živi u Beogradu, gde će drugde, i, na primjer, završila je neki dizajn, grafički dizajn, arhitekturu,
ali ona je onako prilično slobodnih, liberalnih stavova. Može rave, može kafana, najbolje od oba sveta. Takođe, jako pazi na planetu Zemlju, nema kesa, samo cegeri. I ako je ne sretnete u muzeju ili u nekoj galeriji gdje je najčešće, srećete na jogi ili na nekom putovanju, dobro, sad nešto manje nego ranije, ali da, jako voli da putuje. Dobro, okej. Sad se čini kao da imamo prilično detaljan opis svih ovih ciljnih grupa i tačno znamo ako se obraćamo mamama, bit će ovako, ako pričamo sa cetovcima, onda idemo na ove mreže. Opa, samo nešto da ne oborimo. Ode scenografija. I pa nekako se čini da ih sad baš dobro poznajemo i da možemo da kreiramo komunikaciju tačno za ove ciljne grupe. Međutim, meni se nešto čini da nije tako, ali nešto se meni čini nego što istraživanja tako kažu. Tako da jedno od Nilsenovih istraživanja kaže da zapravo samo 38% korisnika prema kojima su zapravo targetirane oglasi i kampanji, zapravo vide te kampanje. Ostali 62% je otišlo negdje gdje nije trebalo da ode. Dakle, vodili smo se onim podacima, imali smo sve informacije i opet nešto nije uspelo. I ovo nije jedini podatak koji govori u tome u prilog, ima nekih čak malo drastičnijih rezultata. Ali eto, da znate, tako izgleda neki prosek, dakle 38% je doseg. Sad pitamo se zašto je to tako, ako ih jako dobro znamo, imamo precizne opise. Pa iz više razloga, da navedem dva glavna. Prvi je to što potrošači nisu homogena grupa. Naravno da nama lepo da isvrstamo neke kategorije i uopšte nije čudno da želimo da isvrstavamo u grupe, jer nam to daje neki osjećaj kontrole nad onim što se dešava, da znamo kome se obraćamo, međutim nije uvek tako. I druga stvar, ovi svi nazivi koji ste videli, oni su prilično atraktivni. Ako ih kažete na nekom sastanku ili brendu ili predstavite na svom sajtu kao neki case, ljudi će se oduševiti, da, bit će u fazonu, vi totalno znate kome se obraćate. Međutim, atraktivni nazivi, pa čak ni samo podaci, nikako nisu zamena za stvarne uvide. Možda ćemo nekog zadiviti, ali nećemo ništa izvan toga postići. I zato ćemo danas da prođemo kroz nekih 5 najčešćih grešaka zbog kojih se dešava da znamo ko nam je ciljna grupa, ali smo promašili komunikaciju ka njima. Prvi je ja kao ultimativna ciljna grupa. Šta to znači? To znači da kada mi stigne brief, ja uzmem da razmišljam kako ja mislim o tom nekom proizvodu ili brendu ili o nekoj usluzi, kako bih ja kupovala, da li bih je kupila, šta bih htjela da vidim na vizualu, da li bih htjela da to bude humoristično ili ne bih htjela da bude humoristično. I uopšte nije čudno i nije neprirodno da prvo pođemo od sebe. Prosto naše sopstveno iskustvo je jedino u koji imamo baš dosta uvida, ili barem tako mislimo, ali to prosto nije tačno. Odvešće nas, zalutaćemo, nećemo imati pravu sliku o tome ko su ti potrošači i šta bi oni voljeli da vide. Nećemo imati dobru sliku ni ako pogledamo svoju okolinu. Znate ono kad su, na primjer, izbori, pa onda većina vaše okoline kaže ja uopšte ne znam ko glasa za tu stranku, niko u mom okruženju ne glasa za tog i tog. Pa da, naravno da niko u vašem okruženju ne glasa jer je vaše okruženje prilično homogeno. To su ljudi koji dele vaše stavove i neke vaše potrebe i želje. I zato, ajde, nećemo izgovoriti naglas ovu rečenicu, jel? Ali znamo šta je pretpostavka, znate o čemu se radi. Ne grešimo samo zapravo kad polazimo od sebe, već uopšte kada pri razmišljanju o nekoj kampanji se vežemo za neku konkretnu osobu. Naprimjer, često se dešava da povlađujemo brendovima i klijentima koji njima rade, zato što mislimo da su oni ti koji najbolje poznaju brend. Naravno, tu onda dolazi do nekih grešaka. Druga stvar je fokus na demografiju. Juče smo slušali o demografskim podacima i koliko su oni važni. I zaista beskonačno jesu. Pol, godine, bračno stanje, nivo obrazovanja, još, ne znam, deca i slične stvari. To sve jesu važni podaci,
ali je loše ako se samo na njih usmerimo. Oni mogu onako malo da nam zamažu sliku i da se previše usmerimo ka njima i da onda ne vidimo šire stvari. Naprimjer, spomenjali smo mame i sad kad pomislite mame, nekako svi odmah izbrišemo sve ostale njihove karakteristike i potrebe i navike. Oni sad imaju decu i to je glavna stvar oko koje se vrti njihov život. I svakako da, jeste da je fokus na deci, mislim, verujem. Ali nećemo biti uspešni ako baš svi idemo samo na tu jednu istu stvar. Naprimjer, istraživanja iz Velike Britanije, iz Amerike zapravo, izvinite, kažu da su majke koje su u poslednjih godinu dana rodile decu za 11% verovatniji posetioci pivskih barova, ali zato manje idu, na primjer, u vinske barove. Ili, na primjer, provode više vremena na društvenim mrežama nego što to rade žene koje još uvek nemaju decu. Ili, na primjer, kad je pitanju izbor muzike. Čini mi se 21% ljudi koji redovno posećuje nacionalnu operu u Velikoj Britaniji je istovremeno fan Snoop Dogga. Kao, ko bi rekao, niko ne bi rekao, odmah bismo isključili određene stvari i smatrali da treba da idemo sa nekom onako clean, poslovnom, profesionalnom komunikacijom, ali eto, prevarili bismo se. Da, ovo je Beth iz Mad Mena i ona poručuje u stvari ono što i jeste ideja ovog predavanja, a to je da kažemo ne, mi vas ne poznajemo stvarno, ne poznajemo vas u srž. Bilo bi čudno da vas poznajemo u srž, bilo bi prilično creepy, ali mi imamo možda neki isti problem, odnosno vi imate neki isti problem i mi na taj neki problem, ako se dalje čujem, na njega treba da apelujemo, ka njemu treba da kreiramo komunikaciju. Dakle, ne samo demografski podaci, nego baš pravi uvidi, kao što je koleginica rekla na jučerašnjem vrlo lepom predavanju. Realnost na ignor. Da, ovdje vidimo ružičaste naočare, koje otprilike i upisuju ono što je jedna od najčešćih grešaka. Osim ne pijenja dovoljno vode. A to je nekako, svi koji se bavimo marketingom i brendovi i agencije imamo već dugo tendenciju da stvari predstavljamo lepšim nego što jesu u realnosti. Sad zašto? Da, naravno, svi želimo da vidimo neke malo lepše, uspešnije, malo više nasmejane ljude nego što smo možda mi na reklamama, zato što želimo da ih asociramo sa proizvodima i sa brendom koji će nam onda kao doneti tu sreću pa ćemo je mi kupiti i slično. Ali zapravo ovo često stvara kontraefekat kod potrošača. Zato što ako nema realnog pristupa, ako nema stvarnih uvida, ako svet predstavljamo mnogo lepšim nego što on jeste, ako isključujemo neke problematične situacije, ne možemo do njih ni da dopremo. Oni će pomisliti, ok, ovaj brend se uopšte ne obraća meni ili ovaj brend me uopšte ne razume. Postoji mnogo opštih mesta sa kojima brendovi komuniciraju, ali oni neće stvarno dopreti do njih, neće ih onako taknuti kako bi trebalo, odnosno kao što bi Cakana u Otvorenim vratima lepo rekla, to je život, to nije reklama, nikom nije lepše nego nama. Generic content, ako neko prepozna voće sa slajda, kažite posle u pitanjima. Sad, šta je generic content? Pa, njega ste verovatno često vidjeli u komunikaciji na internetu. Naprimjer, svi oni citati koji su onako motivacioni, pa su onako ružičasti i govore nam ne treba da odustanemo, da treba da nastavimo, treba da slušamo sebe i takve stvari. Ili, naprimjer, reklame koje imaju uvek jedan isti narativ i uvek vam kažu najbolji proizvod za najnižu cenu, ili jedini način da dođete do svog stana, ili vaše omiljeni slatkiš je ponovo tu. Cijelo to nametanje nekih naših mišljenja i interesovanja je pogrešno. Ne, to nije moj omiljeni slatkiš i nije moj omiljeni slatkiš samo zato što je to tvoj brend. Nemoj da mi namećeš šta jeste, zato što želim da vidim pravu sliku. Možete da vidite rečenicu koja je onako bolno tačka. Ne, niko ne čita reklame, ljudi, naročito na društvenim mrežama, čitaju ono što im je zabavno, što ih zabavlja i na tome će se zaustaviti. Nekad se desi da to bude reklama u slučaju u kom smo uspešni.
U Pionirima jednom godišnje radimo istraživanje Social Srbija. Ovogodišnje 5. izdanje nam je pokazalo neke baš zanimljive podatke i već godinama merimo kako se ljudi odnose prema reklamama. Kada ih vide na digitalu, na društvenim mrežama, da li oni kliknu, da li ih samo izignorišu, da li oni uopšte vide da su to reklame ili pomisle da je to prosto neki sadržaj iz njihovog news feeda. I bilo nam je interesantno da vidimo da li klikću ili ne i zašto to rade ili zašto to ne rade. I naše i neka strana istraživanja pokazuju da ljudi zapravo nemaju otpor prema samim sponzorisanim postovima, prema oglasima koje brendovi plasiraju. Imaju problem kada su oni loše targetirani. Dakle, nemoj da mi puštaš reklamu koja očigledno nije za mene. Ako ja imam 25 godina, a pojavljuje mi se reklama, ne znam, na primer za pastu, za zube, za ljude koji nose veštačke vilice, da, to me neće interesovati i bit će onako, stvorit će mi neki animozitet. Ili, na primjer, ako su reklame jako repetitivne, to puno nervira ljude. Dakle, ok, videla sam jednom, 2 put, 3 put dnevno i onda bismo mogli tu malo da stanemo. Ili, na primjer, dosta ljudi kaže da bi voleli da mogu da nekako filtriraju reklame koje im se prikazuju i da bi to voleli mnogo više nego da koriste ad blocker. Što je s jedne strane, za nas koji se bavimo komunikacijom brendova, prilično ohrabrujuće. Ljudi neće samo da ih preskoče ako su im zanimljive. Ali s druge strane, ako napravimo neki onako običan sadržaj koji su već negde videli, naravno da će da nas preskoče. Naprimjer, u poslednjih godinu dana su video oglasi na YouTube-u, oni koji vam zapravo prekidaju sadržaj, ili ne možete pustiti YouTube video pre nego što ga pogledate. Bili su onako zanimljiva tema na internetu i ljudi su stalno pričali kako mrzimo te reklame i slično, pa smo onda ispitali kroz Social Srbija kakav je zapravo njihov stav. I 65% ljudi je odgovorilo da ih uglavnom pogleda do kraja ako su im zanimljive. Dakle, postoji način da se borimo protiv skip ad, čak i kada postoji ta opcija, a to je tako što ćemo kreirati sadržaj koji im je relevantan i koji im je zabavan, interesantan, koga neće samo da preskoče. Podcenjivanje i ko to tamo peva. Sad, šta hoćemo ovdje da kažemo? To jest, evo, Ogilvy je to lepo rekao. Doduše, on je to rekao pre nekoliko decenija kada su se ciljnom grupom smatrale samo žene, 25 do 44, pa ne zamerite na ovoj drugoj rečenici, nije hteo nikoga da uvredi. Samo je hteo marketarima da kaže da se ne odnose prema potrošačima kao prema ljudima koji nisu sposobni da shvate te poruke, kao prema ljudima koji nemaju kritički stav prema njima, već se treba odnositi kao prema ljudima sa kojima želimo da razgovaramo. Naročito kad je u pitanju digital. Brendovi na digitalu su na terenu korisnika tih društvenih mreža. Dakle, mi smo na njihovom terenu i mi treba njima da se prilagodimo. Ono što oni žele da vide, a da naravno ostane u okviru naše brand strategije. Sad ćemo malo samo da se vratimo kroz ovih 5 tačaka, pa da vidimo kako to da pogodimo ciljnu grupu, a da ne promašimo baš sve ostalo, odnosno kako da znamo kome se obraćamo, a da s druge strane sve ostalo što uradimo u toku jedne kampanje i kako ćemo to da realizujemo, da ne promašimo baš sve. Ajde da vidimo. Dakle, prvo rekli smo, mi nismo ciljna grupa. Jesmo ponekad, ali uglavnom nismo. Treba da pogledamo širu sliku, treba da napravimo istraživanja koliko je to u našoj moći. Ja, na primjer, uvek odem na nekoliko sajtova, ANRS, sigurno znate za taj portal, pa onda Twitter, pa ne znam, Vukajl, ja odem da istražim da vidim šta ljudi misle o nekom konkretnom proizvodu. Druga stvar, treba da razmišljamo izvan demografije, dakle rekli smo strava su demografski podaci, bit će loše ako ih nemamo, bit će beskonačno teže ako ih nemamo, ali postoji psihografski podaci, podaci o ponašanju ljudi koji će nam dati još uvida. Tako da nećemo da kažemo da razmišljamo izvan demografije, nego i izvan demografije, da uključimo prosto sve.
Treća stvar, rekli smo, bez realnosti nema konekcije. Prošlo je vreme gde potrošači žele da vide neke jako srećne ljude, nerealno srećne na reklamama, naročito u toku prošle godine, kad su zapravo brendovi možda po prvi put bili istinski u istoj situaciji u kojoj je ostatak planete. Generik sadržaj nikog ne zanima, to smo utvrdili. I peto je, nemojte da podcenjujte publiku, dakle nemojte da mislite da time što ste im nešto rekli o svom proizvodu, da je to primljeno kao jednosmerna poruka. Ne, oni o tome razmišljaju, oni će tome imati neki sud, oni to neće primiti kao zdravo za gotovo, kao nešto što je prosto činjenica i što se ne može opovrgnuti. Sad, pričali smo o tome kako da ne radimo, kako da ne promašimo ciljnu grupu i nekako ne bi bilo fair, jel? Da sad govorimo samo o tome, da ne pokažemo kako možemo da se za time izborimo. Pa sam vam pripremila 2 brenda gde smo uspeli da prevaziđemo ove probleme. Prvi vam je verovatno jako poznat, dobro i drugi. Nektar pivo. Da, radimo ovaj brend već neko vreme. I kad smo razmišljali o Nektar pivu, on tada nije bio dostupan u Srbiji. Pa nismo ni mi baš bili sigurni kako ljudi o njemu razmišljaju. Morali smo malo da istražimo, da vidimo koliko ga vole, koliko je uopšte dostupan, kakav imaju stav prema njemu. Znamo da je ovde jako voljen, ali prosto imali smo neke nedoumice. I odlučili smo da ćemo biti iskreni i nećemo reći, ljudi, Nektar piva došla u Srbiju i ono je sad najbolje, zaboravite na sva ostala piva, nego smo im rekli, okej, mi znamo da vrlo verovatno nismo jedino pivo, ali nam recite šta još pijete. Kažite nam u komentarima koji su vam to 5 omiljenih piva. Nemojte spomenjete Nektar ako nije u tih 5. I to je bilo prilično zabavno. Ljudi su nam pisali komentare i oduševljavali su se što uopšte imamo takav pristup. Što nismo došli i rekli da mi smo strava, nego smo rekli, ajde, pa koja je još strava? Slobodno recite, tagujte ih, pišite nam. Takođe, nešto slično i kroz ovu objavu. Dakle, nismo ti mi jedino pivo na svetu, sve je okej, ali ajde da vidimo ko jeste. Ovde ćemo malo se dotaknemo tona komunikacije. Popila je, ali ne krivuda, blago kući u koju se uda. To vidimo možda na nekim drugim mestima i ne nešto što bi možda rekao brend onako javno na svojim društvenim mrežama, ali pošto smo mi Nektar pivo i pošto ljudi koji piju Nektar pivo nisu sad ljudi iz kruga dvojke, beskonačno urbani, koji ne znam sad po ceo dan su u Narodnom muzeju. Ne, to su ljudi isti kao mi, obični, i zato možemo da koristimo i sve ovakve rečenice i sve pesmice i sve što nam je prosto u skladu sa tim tonom. Hvala braćo, vi nama vakcine, mi vama pivo. Mi radimo Nektar, s tim da ne radimo, ovo zapravo nije naše, to je interni tim Nektara uradio. Kada je bila čitava ona stvar sa vakcinama i jedan broj je Srbija donirala Bosni i Hercegovini, onda su u Beogradu osvanuli ovakvi jako lepi i zabavni bilbordi, gde se brend prosto zahvaljuje i kaže hvala na vakcinama, mi imamo nešto podjednako strava za vas, a to je pivo. Smuti od žitarica, pa kaže u kopiju, još ako je hladan, pa to je frape. A zašto smuti od žitarica? Pa niko ne očekuje od piva da sad prati ne znam kakve neke trendove, da bude veganski proizvod, iako jeste, ili ne znam da sad prati neke nove stvari koje se dešavaju u kulinarstvu, ali smo se setili, pa da, kako ćemo ovome da doskočimo, pa ništa, evo, sad ćemo da prikažemo da se pivo na drugačiji način može reći smuti od žitarica i ljudi su oduševljeno prihvatili. Da, hvala, da se vratimo na prethodni slajd. I još jedan brend, takođe je prilično poznat, to je Metalac posuđe. Njih takođe radimo jako dugo i imamo priličnu slobodu da kreiramo komunikaciju onako kako mislimo u skladu sa poznavanjem brenda. Tako da smo baš prekjuče dobili nagradu na Digital Dayu, IAB Awards, za komunikaciju Metalca na Twitteru. Sad da vam ja ne bih prepričavala kakvi su to tweetovi i kakvi su to odgovori, zamolit ću samo da nam pustite onaj case.
Ključeve Twittera čuva ozloglašeno mitsko biće koje oštrinu svog jezika svakodnevno vežba komentarisanje. Bukvalno svega. Postoji legenda da su domaći brendovi negde u tom lavirintu, ali većina ih je potpuno nestala. Osim brenda Metalac, 59. godište iz Gornjeg Milanovca, lep, pažljiv, dobro situiran. Taj voli da kaže šta mu je na duši. Nije uvek u tome odlučan, ali je zato transparentan. Taj ti se ne suzdržava da spomene i rodbinu. Tu i tamo ima mišljenje i o ciljnim grupama, a u 2 reči isprezentuje i misiju i viziju. Malo edukuje, malo prži jaja u šerpi bez masti. Uvek iskoristi priliku da pozdravi istoka, dok pretnje najčešće dolaze sa zapada. Ali zato su bezbroj puta Metalac admini dobili povišicu. Ljudski je hvaliti se, to mi služi ovaj segment za rezultatima. Za 2 nedelje u januaru broj pratilaca porastao je 4 puta, što je rast od 440%. Kao što reče Jelena, da sad ne čitamo, dostigli smo 3,1 milion impresija, a profil je posetilo 245.000 ljudi. Samo jednim tweetom dostigli smo vrednost medijskog prostora od oko 10.000 eura bez čavanja. I to sa 0 poklonjenih šerpi, što je poseban uspjeh. Još draže nam je to što smo možda jedini brend u Srbiji koji je zbog jednog tweeta došao do Dnevnika 2. Za kratko vreme ta kompanija je napravila preokret na društvenim mrežama i zanimljivim i duhovitim objavama privukla veliki broj pratilaca i komentara. Ali i do jutarnjeg programa sa Goricom i Dragančetom. Svaka poštena kuća u Srbiji mora da ima bar jedno lonče ili šerpu na tufne. To je pod obavez. A kada na internetu postaneš zvezda mimova, onda možemo polako i ovaj video da privodimo kraju. Ili možda ovako. Ja kažem Metalac je prevara, Metalac je izvikan i zašto ne reći Metalac je sranje. Nama je Metalac super. Evo još samo reč 2 pre zvaničnog hvala. Pitali su nas kako smo to radili na Twitteru i otkud na Twitteru koji je onako prirodno dosta teže mesto za snalaženje brendovima. Kako je Metalac, koji je jedan tradicionalan brend, nije modern, jel? Kako je on to uspeo? I pa naš odgovor je, osim što smo hteli da prvi uđemo na neku teritoriju i da je osvojimo kao što je to Twitter, naš odgovor je pa pustili smo ga da budemo ono što bi on i trebalo da bude, a to je jedan pravi narodski brend. Da kaže ono što mu padne na pamet, da podeli stavove, da se nikako ne povinuje ljudima koji možda nešto negoduju ili se ne slažu. Bilo je i takvih komentara, bilo je ljudi koji kažu kako to sad posuđe komunicira na Twitteru. Ali eto, na kraju se ispostavilo da je to jedan adekvatan pristup. Dakle, samo smo bili realni, bili smo ono što Metalac jeste. I eto, pokupili smo neku nagradu za to. To je to, ljudi. Eto, hvala vam. Tu su kontakt informacije moje i agencije Pioniri.